Neće se pomoć na par... Cijel svet te gleda i ti kao... Centimetar. Valjda ti znaš da to nije lepo. Još ja čujem zuji nešto. Da, bre, ti ja još krenuo ka vratima, ta masa krenuo da galam, reko je moraš, nisam znao da je za nas. Stvarno lepo, ja sam na privatizaciji je zadnje, kao i mene kao. Da, daj da ja vidim. Kaže Stefan, Ivana, Zadruga. Ili Đedović? Nije ovo što... Ovo je Rozović, bre. Odvratno. Mnogo ružno bilo. Sad mu jebi kevo. Evo i mene! Tri puta. Sad mu jebi kevo. A najgore što... Ja ne mogu da sedim na garnituru, tamo nije mi dobro. Molim te, idi, idi. Bravo. E, tamo se pomerite sad, malo. Maju sam pustio da, pošto je boli glava. Milana, ja vam kažem da mi je posebno drago, danas mi je mamin rođendan. Da, već je rođendan. Danas mi je mamin rođendan. Tako da, ja sam čestitala, sreća mama rođendan, molim te puno, hvala za to da je ovo organizovano. Sad kreće haos svaki dan. Emocija sam najiskrenije oduševljena. Što se torte tiče, ja sam to bila shvatila isključivo kao provokacija, zato sam se bila malo iznervirala. Mislim, šahmat, nije, ako je osveta, ne treba da je osveta. Bivši nikako ne dolazi opci. Samo ja. Sretimo, neko možda jede tortu, on kad ide pored mene, neko mi jedu, šta god doće. Sad ste i vidite reality. Mi što ona kaže, svakim našim poljubcem ovdje rušimo te sve. Torte i oni samo nek šalju da imamo mi ovde šta da jedemo i da nas puste da uživamo zajedno i tako. Da, vole kogo više. Naravno, vole. Nećemo nikoga da valovažavamo. Ovim ja naranženo. Pripet da oni prate zadrugu, svaki naš... Tako je, svaki šalja. Zadnja konkurencija, ali ja ću vam ljubav. Posetimo se kad su, kad je Iva bio sa... Pa su stigli. On je bio sa Miricom, stigao moj majka. Tako da Šofiška baš dosta je zastupnjena kod fanova. Jedino ja bacam druge torte u smeće. Jedino ja bacam druge torte u smeće, baš sam... Dobro, posle si tu isto i ja od svog ovog zatvora. Ko? Sa sve znakom. Ali... Još je pitao koliko... Hoćeš novije? Dobro, držete na prostorni slikam kako imaš ovdje. Da. Lepo je to što Blankica šalja, ne može lumira šalja. Dobro. E, to je to. E, tako. Danas smo se skupili da nastavimo s tako, jedan je video snimaka. O Rozoviću, pridružujem vam se od večeras. Do, svaki dan, sad ćeš realiti do kraja. Ja ne živim. Da, da. Iva, što si ne dobro sad? Sad ćeš da vidiš realiti. Samo naš je sigrat. Nema veze, ne sme to. Vidit ćeš da će da me kazne. Pa da. Sad ćeš da vidiš haos. Ana, što si raspoložena tako? Dobro, nisam. Slučajno imala se. Da. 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 Da